Jupi, danas idem kod Deda Mraza. Ho. Zdravo, Deda Mraze. Ćao. Šta bi željela za novu godinu? Htjela bi novu igračku. Vidjet ćemo. Ćao. Jupi, idem ja kod Deda Mraza. Deda Mraze, da, ja bih htjela za novu godinu da mogu da letim. Ho, vidjet ćemo. Zdravo. Hvala se, pomogla, spremimo mafine. Nema problema. Napis za novu godinu želela kolačić, naravno. Treba mi novi šešir. Idem kod Deda Mraza. Deda Mraze, da. Meni mnogo treba novi šešir. Pa dobro, vidjet ćemo. Okej. Ja, sutra ponovo idem u školu, a nemam olovku. Da tražimo Deda Mraza. Deda Mraze, sutra krećemo u školu, a nemam olovku. Možeš da mi doneseš? Naravno! Jupi! To mu jabuka. Nemam više nijednu jabuku. Tražit ću jednu jabuku sa farme Applovih od Deda Mraza. Deda Mraze. Da, Flame. Ja bih želeo jednu jabuku. Pa vidjet ćemo. Nisi ove godine bio baš dobar. Ho. Dobro. Sutra počinje nova školska godina, ja nemam nijednu knjigu. Da tražimo Deda Mraza. Deda Mraze, sutra počinje školska godina i nemam knjigu, a htjela bi da dobijem knjigu. Nadam se da ću dobiti od tebe. Ho, vidjet ćemo. Pro, 31. decembar. Oni, znate zašto je vrijeme? Zašto? Da kitimo jelku. Ja znam, ja ću da je stvorim magijom. Može, Twilight. Stvorila se jelka. Jupi! Ho, da vidimo jesu okitili ovu lepu jelku. Jesu. Ću da im dam poklone. Evo su pokloni. Bio je Deda Mraz. Društvo, budite se, bio je Deda Mraz. Jupi! Idem ja da otvorim poklone. Kolačić, dobila sam kolačić. Društvo, vidite, dobila sam kolačić. Idem ja, možda mi da nas doneo olovku. Jupi, dobila sam olovku. Društvo, dobila sam olovku. Idem ja da vidim. Evo je moja knjiga. Jupi. Možda mogu da letim. Sigurno sam dobio šešir. Moj novi šešir.
Super mi stoji. Jesam li dobio jabuku? Nisam. Ali ja ću ti stvoriti. Ipak ne mogu. Mislim da sam zaboravio jedan poklon. Evo jabuka za tebe. Ćao. Jupi, jabuka. Mora... Igračka, jupi. Jao, možda sam dobila ribicu. Dobila sam ribicu, jupi. Hvala, Deda Mraze.